Nebojša Bradić, selektor festivala Dani komedije, koji se u martu održava u Jagodini 49. put, kaže da je tokom sezone odgledao oko 40 predstava i od njih izabrao 7 takmičarskih. Kako objašnjava, u pitanju su gorke komedije. Gorka komedija je estetska objektivizacija koja je proistekla iz haotične realnosti morala, izgubljenog, narušenog porekla ili poretka sveta. Ono što mi svi zajedno u ovom vremenu imamo, to jesu prilike koje nam nisu baš svima prijatne, nije nam ni lako svakodnevno da funkcionišemo, živimo, a u pozorištu se dešavaju čudni paradoksi, dakle i sama slika pozorišne produkcije na svoj način i rezultat onoga što je i deo naše stvarnosti. Komedija je ozbiljan posao i ona nije ni malo laka. Mnogi naši autori, kolege, pozorišni radnici, uzimajući komediju, misle da imaju nešto što je sigurno, što će biti štikarta i što će privući publiku. Međutim, komediju valja raditi ozbiljno, iako ona ne ispunjava svoje svrhe. Često izlazimo iz pozorišne sale trenutno razdragani, ali zaboravimo istog trenutka šta smo gledali. Verujem da će ovaj repertoar na svoj način pokrenuti razmišljenja šta komedija danas jeste. Selektor kaže da će neke od takmičarskih predstava prvi put biti izvedene na festivalu, a sve će početi Jovančinim putem oko sveta Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada. Zatim, kao druga takmičarska predstava, biće izvedena Zla žena Narodnog pozorišta iz Subotice, potom Korešpondencija Zvezdare teatra iz Beograda, Crna kutija Beogradskog dramskog pozorišta, Vlast i njena opozicija Narodnog pozorišta iz Niša, zatim predstava Gustav je kriv za sve pozorišta Kostolanji Deže iz Subotice i na kraju Tartif Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada. U čast nagrađenih, na sam dan zatvaranja festivala, kada se dodeljuju prestižne nagrade Dana komedije, Atelje 212 izvešće predstavu Art Jasmine Reze u režiji Alise Stojanović.